Dobar dan, gledate Oko, ja sam Jelena Obućina. Da li je MUP doživao suštinski ili medijski preporod? Ima li countryman sve delove ili mu fali broj šasije? Šta fali socijalistima, a šta predlozima koje upućuje premijeru? Sve to kazat će nam gost Oka, Nebojša Stefanović, ministar policije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje snašao. Otkuda Milićev u Srbiji tako brzo? Pa mislim da to veoma dobra saradnja između Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Kine. I veliku zahvalnost dugujemo i njegove ekscelencije ambasadoru Republike Kine za tako brzu reakciju i za veliku pomoć koju je Kina pokazala Srbiji. I premijer će isto uputiti izraze zahvalnosti kineskom premijeru kada sutra budu razgovarali, jer to je zaista velika stvar da oni prepoznaju šta je prioritet naše zemlje, da nam pomognu u tome i da pokažu da su veliki prijatelji. I oni su shvatili da nema validna dokumenta, deportacije, dakle ne ekstradicija. Da, našli smo najbrži način. Mi smo ih zamolili da se Marko Milićev najbrže moguće nađe u Srbiji. Našli smo šta je pravno najbolji način za to i on se tako našao u Srbiji, da kažemo ih, od trenutka kada je Srbija obaveštena da se on nalazi u Kini do trenutka kada je on izručen prošla manje od 7 dana. A znate zašto je odloženo saslušanje? Je li MUP uradio sve da bude podignuta optužnica? Nije još. Mi smo podigli Interpolu crvenu poternicu, dakle mi imamo sve elemente tog krivičnog dela, radi na tome tužilaštvo veoma intenzivno i hoćemo da napravimo pravno savršen slučaj. Dakle, to je sad u rukama tužilaštva i suda, mi više nemamo u tom domenu, osim ako naravno tužilaštvo bude tražilo da mi otkrijemo neke nove pojedinosti ili detalje koji su njima zanimljivi dodatno kao dokazna sredstva, ali mislim da je slučaj veoma jak, postoji dovoljno dokaza, postoji dovoljno svedoka, mnogo stvari koje mi nismo ni do danas u istrazi, da kažem, otkrivali, sve ono što nam je pomoglo da ga, da kažem, razotkrijemo i mislim da je na takav način, da kažem, napravljen pravno dobar slučaj koji će pomoći i tužilaštvu, ali i sudu, naravno, da donese dobru presudu. Ali ima i deo, rekla bih, nedoumice u vezi sa tim slučajem, pa smo tako čitali da je dva dana nakon tog udesa Milićevu oduzet Audi koji je vozio, a da on čak nije ni priveden. Kako je to moguće? Pa u tom slučaju ja ne znam, da kažem, svaki detalj, ali u tom trenutku on nije bio sumnjičen za ovo krivično delo. Prosto nije bilo dovoljno dokaza koji ga povezuju sa tim. Ok, ali da to zaboravimo. Znači, imamo čoveka koji vozi ukraden auto. Kako je moguće da se njemu kaže daj auto, idi kući? Da, nisam siguran da je to bio ukraden auto. Nisam siguran da je on bio... Da, ja sad citiram medijske navode. Da, nisam siguran da je to bilo tako. Ali u svakom slučaju, ja sam sa direktorom dogovorio da mi uradimo jednu analizu celokupne istrage i celokupnog slučaja da bi vidjeli eventualne slabosti u našem sistemu. Ono što je dobro i što je važno da smo mi, kako smo i obećali, ubicu pronašli, da smo ga priveli pravdi, da će on za to da odgovara. Ja hoću da kažem još jednu važnu stvar, nešto što je ekskluzivno za vašu emisiju. Policija je pre pola sata uhapsila osumnjičenog za ubistvo Ranka Panića. Dakle, posle 6 godina pronašli smo čoveka za koga verujemo da je to počinio. On se nažalost je pripadnik sastava policije i kao što smo tada, da kažem, sumnjali. Međutim, kao što sam obećao građanima Srbije, neće biti nedodirljivih ni u našim redovima, ni van naših redova i mi hoćemo da sva dela, bez obzira da li su iz 2008. ili 2010. ili 2012. da razotkrijemo, da one koji su nešto počinili izvedemo pred pravdu i da na takav način pokažemo da policija zaslužuje respekt njenih građana. I možete da nam kažete o kome reči? Mogu da vam kažem, radi se o Ristić Nikici, koji je, da kažem, pripadnik žandarmerije. On je osumnjičen za ubistvo. Trenutno se nalazi, sud mu je odredio pritvor i on se trenutno nalazi u pritvoru. Znao li nešto o tome koje je naručilo? Pa ne radi se ovde o, da kažem, takvoj vrsti dela. Ne bih sad izlazio sa pojedinostima oko istrage, pošto to je sad posao koji će imati, da kažem, tužilaštvo više nego mi smo najveći deo činjenica u prethodnih nekoliko nedelja. I na to sam posebno ponosan što ništa nije iscurilo iz policije, niko nije saznao, evo vi ste prvi koji to saznajete, niko nije mogao da saznao ni jedan detalj. Iako se on već recimo 30 minuta nalazi u pritvoru, niko to nije mogao da sazna jer smo radili jednu veoma dobru, čvrstu istragu koja je bila potpuno zatvorena, gde su ljudi radili profesionalno i da mi tek kažemo kada smo napravili rezultat, kada je stvar dovedena s policijskog stanovišta do kraja, tek tada obaveštavamo javnost. Sve pohvale na račun policije ne idu samo evo i u ovom slučaju koji ste sad kazali, već i u slučaju pronalaska ubice Tijane Jurić. Pokazali ste dakle da za vrlo kratko vreme policija može da reši vrlo komplikovan slučaj. Paralelno s tim pojavile su se i nekakve
tako bih rekla, nekakva tumačenja, da li policija sama diže lestvicu da može sve ili ima i tog medijskog pritiska? Pa da vam kažem, kao što ste videli, ja sam to rekao na jednoj od prethodnih konferencija za štampu. Za Ranka Panića me niko nije pitao. Niko me nije pitao, niti su mediji to pisali o tome, niti na bilo koji način pokušavali da saznaju bilo šta i mi smo otkrili ubicu, odnosno osumnjičenog za to delo. Dakle, sve što radimo, radimo potpuno posvećeno, samo što nekada je potrebno, za nešto je potrebno više vremena, za nešto manje, jer hoćemo da napravimo, znate, vi nekad imate saznanje, ali saznanja nisu dovoljne da biste napravili pravno valjan postupak i ništa nam ne znači da nekog uhapsimo, ga privedemo, a onda recimo da ga puste da se brani sa slobode ili da bude oslobođen u sudskom procesu, što je naravno uvek nešto što je na sudu, o tome ne odlučujemo mi. Ali mi želimo da prikupimo uvek dovoljno činjenica, dovoljno dokaza, dovoljno podataka, da ako imamo nekog kao sumnjičenog, da ne bismo ljude dovodili u da kažem, neravnopravnom položaju društva, želimo da ih privodimo samo ako smo potpuno i pouzdano sigurni da su oni nešto skrivili. Nije na nama, naravno, da donosimo presudu, to rade sudovi, ali hoćemo da pomognemo sudovima da i tužilaštvo, naravno, da ne prave loše slučajeve i da ne prave, da kažem, nepotpune predmete. Hoćemo da to uradimo veoma profesionalno, zato nekada treba više vremena. Nekad javno se pita zbog čega traje, zašto niste još. Nekada se plete, da kažem, to klupko kriminalističke istrage malo duže, ali onda imate čvršće i bolje dokaze i onda vam presude ne padaju. I onda prosto imate, da kažem, jedan takav mišljenje javnosti da se nekad na nečemu ne radi dovoljno ili dovoljno snažno. Od kako sam ministar, znači ja sam sa kolegama razgovarao sa ljudima iz direkcije policije, iz kriminalističke policije, svih drugih vidova policije i rekao im da je meni važno da se koliko god mogu angažuju, da nema nedodirljivih, da nema pitanja koje ne smiju da postave i da pokušaju da otkriju, da razotkrijemo sve. Nekada ja sam ja taj koji vrši pritisak, zovem 1000 puta, tražim podatke, tražim informacije, šaljem dodatne ljude, menjam timove koji istražuju, želeći uvek da podignemo mi tu stepenicu, možda tu lestvicu više, da bismo došli do boljeg rezultata. Ali to daje rezultate, ja ću dok budem na ovom mestu, moj posao je da svoj posao radim profesionalno, ja ću nastaviti da radim na ovakav način i da pružim građanima Srbije prvo sigurnost i bezbednost, a onda da i svako ko počini krivično delo u našoj zemlji, kogod on bio, da zna da će za to krivično delo biti gonjen. Otišli smo sa slučajem Ilićev, da razjasnimo samo još 2-3 stvari, pa ćemo da se vratimo na Tijanu. Dakle, šta je sa Countryman? Čitali smo da je rastavljen i prodat u delovima. Mi još uvijek nemamo pouzdanu potvrdu takve informacije. Ja se nadam da će možda i tokom saslušanja Marka Milićeva biti informacija gdje se Countryman nalazi. To nije srećno suštinski važno za istragu. Mislim, mi smo putem većeg broja svedoka i drugih, da kažemo, određenih dokaza tokom istrage povezali njega sa ovo krivično delo. Jedino što, da kažem, nedostaje to vozilo, ali to vozilo je moglo, nažalost, i one prve noći da bude spaljeno, moglo je da se dogodi bilo šta i onda bi teško našli bilo kakve deka. Mi ne znamo šta se tačno još uvijek desilo sa vozilom, pošto jedini koji zna, odnosno jedina dvojica koju znaju, ne žele o tome da govore, što naravno će, verujem i tužilaštvo, posebno ceniti kao jednu od okolnosti kada bude podizalo, da kažem, sve optužne predloge. Ali nam je taj slučaj Countryman nas je, čini mi se, podsjetio na nešto drugo. Par dana nakon toga videli smo da je zapravo policija zaplenila više desetina Countrymana. Shvatili smo da ta, ono što smo, čini mi se, kako smo postajali zdravije društvo, mislili da je negdje ostalo u prošlosti, a to je da mi dalje imamo ozbiljan broj uvoza kradenih automobila. Oni se doduše ne uvezu kao kradena vozila. Oni se uvoze kao regularna vozila, a nakon uvoza tih vozila koje su, da kažem, u tom momentu regularna, njihov pravi vlasnik ili, da kažemo, neko ko je deo tog kriminalnog lanca, u zemlji porekli ih proglasi, odnosno prijavi kao kradena. Od tog trenutka to radi njihovo osiguranje, pošto kod njih policija ne radi to na baš takav način kao kod nas, jer se smatra da osiguranje to treba da rešava, da je to više pitanje osiguranja nego, da kažem, istrage gde mu je auto nestao. I mi faktički imamo da neko vozi to vozilo u našoj zemlji, a bez potrage iz inostranstva. Ili, kao što je bio u ovom, da kažem, moj slučaj za koji verujemo da je bilo sa Milićem Countrymanom, da je to bio takozvani blizanac automobil, odnosno automobil koji ima identično falsifikovana dokumenta i tablice sa takvim vozilom koje postoje recimo u Italiji. Vi kada proverite
to vozilo, bez stručne forenzike koji će utvrditi da li je taj papir falsifikat ili nije, pošto obično saobraćajac, čovjek nema opremu da na ulici proveri da li je nešto falsifikovano, iako je to dobar falsifikat. Vi imate situaciju da vi proverite i vidite da to vlasnik regulara, ne postoji potraga za tim vozilom, nemate razloga da zadržite takvo vozilo. I zaplenili smo 4 ili 5 countrymena samo u prvoj turi i verujemo da ćemo ih biti možda i 20-ak do kraja te akcije, da kažem, koje su na takav način, na takav ili sličan način ušlo u našu zemlju. Ima li policija saznanja koliko ima milićeva pod znacima navoda koji samo nisu sticajem okolnosti nekoga zgazili? Ima jedno odlično zapažanje kolege iz politike koji kaže možda je Milićev u stvari prototip savremenog srpskog kriminalca. To je čovjek koji je uspio, dakle, da posle udesa pobegne u jednu, a potom u drugu zemlju, koji je možda uspio da rastavi svoj automobil i proda ga u delovima, a koji je sve vreme se izdaje za uspešnog menadžera nekog, recimo, kafića, a paralelno s tim je zapravo čovjek koji diluje drogu. Jel se slažete nekako sa tom analizom? Prvo ono što hoću da kažem je da je meni dobra poruka da su oni shvatili da taj može da pobegne u Kinu, a da ćemo ga mi naći. I da ćemo ga dobiti i da ćemo se u ovoj zemlji suditi. I to pokazuje ovaj slučaj. I na Tibet da se popne i na Himalaje i gde god da hoće, mi ćemo ga pronaći. I tražit ćemo da ga izruče i insistirat ćemo na tome. I baš dobra politika i vlada i države koje gradi dobre veze u svetu pokazuju da se te dobre veze isplaćuju. Da te dobre veze omogućuju da nama velike strane države, velike države kakva je Kina, i još jedna velika zahvalnost Republici Kini na ovome, da te države pomažu Srbiji i da izručuju te koje mi sumnjičimo za teška krivična dela rekord. Što se tiče ostalog, svakako da sam siguran da i pod policijom, možda i ponajviše beogradskom policijom, jedan novi talas rada kojim treba da se otkriju, da kažem, svi oni koji su, da kažem, prikriveni izvršioci krivičnih dela, za koje još nismo saznali. Postoje, ja sam to rekao i više navrata, postoje narkoklanovi u Beogradu čije otkrivanje nam tek predstoji. Mi imamo dosta indicija, ali mnogi od njih još uvijek nisu privedeni pravdi. Nisu to prevelike, nisu to više narkogrupe koje mogu da ozbiljno ugroze bezbednost Republike Srbije, ali svejedno. Svako ko prodaje deci drogu, za nas je ozbiljan, za nas je opasan i ići ćemo na to da ga uhapsimo. I mi povećavamo zaplene narkotika, zbog čega sam zadovoljniji nego ranije, još uvijek nedovoljno. I hoću da kažem i ove akcije koje je država povela, da kažem, koje su na oko možda u drugom planu medijske interesantnosti, poput akcija, da kažem, u kome se proverava da li ste izdali fiskalni račun ili ste zaposlili, da ste prijavili radnika koji je zaposlen u našoj firmi. Koji je to poslednja akcija na spravima? Tako je. Aha. Vi dođete do frampantnih rezultata da se... Koji? To nismo čuli. U jednom objektu, recimo, za čitav dan ni izdat ni jedan jedini fiskalni račun. Izdati su neki predračuni koji liče na fiskalne račune, da vi pomislite da ste dobili fiskalni račun, ali fiskalni račun niste dobili. I vi time uzimate ljudima i bolnicu, uzimate im dom zdravlja, i školu, i put, i sve ostalo. Jer taj način oni zakidaju državu. Kad kažem državu, zakidaju svoje narod. To je stara priča. Svi to znamo i primećujemo. Veoma se dobro radi na tome, kao što je naša radna grupa za Duvan, u kojoj se nalazi predstavnici BIA, koje se nalazi i Ministarstvo finansije, Poreska uprava, i tužilaštvo, i naravno policija. Premijer je hteo da ja predvorim tu radnu grupu, znači, koje nalazi, imamo zaplene čak i po nekoliko tona rezanog duvana, imamo zaplene sve više i, da kažem, cigaretu u paklicama, u boksovima. Hoćemo da pokažemo da se takva dela više ne isplati. Jer ako gubimo na tom i 100 miliona evra godišnje, koje su nam vitalne za našu zemlju, onda mi moramo nešto ozbiljno preduzeti po tom pitanju. I kao što vidite, takve akcije koje se sve više i sve snažnije sprovode počinju da daju ozbiljne rezultate. I neće biti završene na spavima, spretit ćete i u centar, i na Dorćol, i u Knez Mihajlovu, i po drugim gradima. Kao što smo otišli u Veliki Trnovac da isečemo struju, pa pošto su pričali da ne smemo da uđemo u Veliki Trnovac, ušli smo i isekli struju svima koje neće plaćati. Isto ćemo tako seći i na Dorćolu, ulaziti u lokale, ulaziti na splavove, restorane. Mislim da su neki od najelitnijih beogradskih restorana i u skoroj prošlosti zatvoreni upravo zbog takvih stvari. I to je poruka države. Ne možete da koristite struju, a da ne plaćate. Ne možete da radite, a da ne plaćate porez. I da tražite od države onda sva prava, a da ne pružate nijedno. Je li tačno da ste pronašli mnogo takozvanih duplih knjiga? Da, vođena su dupla knjigovodstva. To već nije posao kojim, da kažem, policija se primarno bavi, to radi ljudi iz Poreske uprave. Ali to duplo knjigovodstvo ukazuje upravo na to da su ljudi
faktički veoma dobro vodili knjige koliko oni zarađuju, ali nisu vodili ni dinar pošto nisu davali državi ništa. Dobro, da se vratimo sada na slučaj Tijane Jurić. Dakle, konstatovali smo da je vrlo brzo uspela policija da reši jedan dosta komplikovan slučaj. Vi ste imali izjavu koja je dovela do različitih tumačenja. S jedne strane, reći o vašoj izjavi o smrtnoj kazni, s jedne strane rečeno je da ste reagovali kao otac i kao čovek, da ste reagovali impulsivno, instinktivno, a sa druge strane da je to izjava koja je pokazala vašu političku nezrelost. Jel biste danas rekli isto što ste rekli tad? Apsolutno. Ja sam rekao samo da mi je žao što je smrtna kazna ukinuta. Ja sam mislim Iako vam je jasno da to je ukinuto kao nisam uopšte rekao civilizacijska, kako bih rekao, prevaziđena stvar. Ne mislim da je realno, pa da kažem, postoji u Sjedinjenim državama. Ne znam da li neko misli da Sjedinjene države nisu dovoljno civilizacijski napredove. Ne znam da li su to ti autori htjeli da kažu. Možda to da kažu američkom ambasadoru, možda bi to bila njihova poruka za njega. Ali što se tiče... Ne postoji u Evropi koje teži to, ova država. Ja samo kažem, država, što su rekli, nisu rekli nije deo evropske civilizacije, mm-hmm. su rekli nije deo. Mm-hmm. Međutim, ono što sam ja rekao, ja sam sa tim ogradio, ja to nisam rekao kao ministar ove vlade, pošto ministri mm-hmm. ne zastupuju sopstvenu politiku, već politiku vlade, znaš šta je politika vlade, ali ja kao građanin zovem i kao otac maloletnog deteta, kada sam pročitao, ja ću opet reći šta je taj monstrum uradio, šta je sve rekao u svoj izjavi, kako je radio to o tom detetu, bespomoćnom, nisam mogao da kažem ništa drugo. Još jedan slučaj, dosta kontroverzije izazvao u javnosti. Reč je o slučaju porodice Ognjanović. Kada ćete saopštiti rezultate istrage i da li je tačno da su poražavajući po ono što se zove solidarnost među ljudima? Pa, nažalost, i sam bio razočaran velikim delom informacija, kad kažem razočaran, time šta je tamo pisalo, kako su se mnogi u ovome ponašali i prosto ne možete da se otmete utisku, da se zapitate da li je to bila humanitarna akcija ili komercijalni posao. Pošto se mnogi veoma okoristili o tu nesreću i mi ćemo sredinom, kao što sam ja rekao, sredinom septembra imati, da kažem, ja mislim, završenu naš deo istrage, osim naravno ako tužilaštvo ne bude tražilo neku dopunu, ali računom do kraja septembra ćemo imati informacije sa kojima ćemo onda u dogovoru sa tužilaštvom moći da izađemo u javnosti i da kažemo da li je tu bilo samo moralnih prestupa ili je bilo nečeg što smatramo i da postoji krivična odgovornost. Šta sa policajcima s Kosova i Metohije koji su uredbom vlade prevremeno penzionisani, ne primaju penzije, najavljuju štrajkove, pisali su vam? Jedan deo tih ljudi je se žalio. Dakle, oni su se žalili u periodu, da kažemo, od trenutka kada je ta uredba doneta, pa do, mislim, sve do aprila ove godine, maja, i primali platu Ministarstva unutrašnjih poslova. Nakon toga je žalbena komisija vlade, tako, mislim, u aprilu ili u maju takvu odluku donela. Dakle, odbila njihove žalbe i oni će biti penzionisani. E sad, nemojte mi držati za reč, ne znam tačno rokove, to ću proveriti tačno, razgovarat ćemo sa svima, nije sporno, niko neće biti oštećen, samo tražimo naravno način da to sve bude urađeno u skladu sa zakonom i da ti ljudi imaju svoje penzije. Uh-huh. Pobjeda u Bajdanpeku, s jedne strane, jasan znak da je vaša stranka neprikosnovena, apsolutna većina u mjestu u kojem ste već vladali. S druge strane, to je grad koji je dosta opterećen i nezaposlenošću i dosta lošim stanjem privrede. Šta su prvi potezi? Pa da vam kažem, mi smo u velikoj meri zasnovali kampanju upravo na tome da se podigne zapošljavanje ljudi u ovoj zemlji. Mi imamo pokazatelje u posljednjih 5 mjeseci, to je jako dobra stvar, posljednjih 5 mjeseci, zahvaljujući merama vlade i pritisku koju stvaramo, imamo kontinuirani rast zaposlenosti u Srbiji. Mi imamo negde oko skoro 43.000 do današnjeg dana u posljednjih 5 mjeseci, 43.000 novo zaposlenih ljudi. Naravno da je jedan deo tih ljudi već radio na crno kod poslodavaca, pa su ih oni samo prijavili, koristit će određene, da kažem, beneficije koje država sada nudi, ali imate jedan deo novo zaposlenih ljudi. I to je dobra stvar. Sad 43.000 ljudi više plaća porez u ovoj državi, 43.000 ljudi ima svoje socijalno, ima penziono, imaju koristi za sebe i za preduzeće i za državu. Što su prvi potezi u Majdanpeku? Prvi potezi u Majdanpeku, dakle, pre svega, ja očekujem, naravno ja nisam direktno uključen u formalno formiranje opštinske vlasti, ne znam tačno kako će to izgledati pošto se ne bavim tim delom posla, ali svakako da je i ono što sam i sam video kada sam posetio policijsku upravu u Majdanpeku, Majdanpek ima dobar položaj, može da se poveća
da kažem, uloga lokalne samouprave u stimulisanju trgovine. Mislim da je to veoma važno, pogotovo što tu 160 km granice na Dunavu, da kažem, koja je veoma važna i vitalna za trgovinu. I naravno, sve one mere koje mogu da se preduzmu se stimuliše proizvodnje. Sve ono što lokalna samouprava može da uradi od relaksacije različitih taksi, odavanja zemljišta i privlačenja investitora. To mora da se radi sa republičkom vladom i to je isto važno da se kaže, zato što je to jedini način da se ozbiljni investitori dovedu zemlju. Kako tumačite rezultat DS-a? Da li ga uopšte tumačite u tom gradu? Oni su sa 31, čini mi se, spali na 23. To je opet jedna strana priče. Druga strana je da, odnosno na bilo koje druge lokalne izbore, nisu bolje prošli. Jel mislite da je to nikad, to sad od kako ste vi na vlasti? Jel mislite da je to sad incident ili imate neko drugo? Ne, pa ja znam konkretno da se radi da su imali nosioce liste koji je tu već bio, mislim, u dva mandata predsednik opštine, dakle čovjek koga građani već znaju. I jedan deo posla, da kažem, koji je radio, kažem, u toj sredini, očigledno je uspeo da privuče jedan deo ljudi. Dakle, mislim da se radi o toj lokalnoj sredini. Ali, pravno kažem, ne interesuje me šta radi politička konkurencija. Uopšte se ne bavimo toliko stranačkim politikom, trudimo se bavimo oni što možemo da uradimo za državu. Dobro, hoćete li zvati SPS 17, imate 31 odbornika? Ne znam, nisam uključen u to, znači nisam taj koji će formirati lokalnu vlast tamo, to je na tim lokalnim, da kažem, odborima, na ljudima koji treba da u naredne 4 godine vode lokalnu politiku. Oni najbolje znaju da li im je sa nekim lakše, teže, da li imaju kapacitet, da li mogu sami ili im treba koalicija, to će biti njima. Na Republici, međutim, imate jasan stav, a to je da savjetujete premijera kao što ste ga savjetovali da ne zove SPS, tako ga sad savjetujete da tu koaliciju, da tako kažem, kako da kažem, rastavi, prekine tu saradnju. Zašto? Kao što vidite, ja ne menjam mišljenje. Dakle, ja sve što sam imao da kažem, rekao sam onda i ne želim da svaka moja izjava bude povod za neke nove medijske momente prepucavanja. Ne interesuje me u tom smislu. Ja šta sam imao da kažem predsedniku vlade, ja sam mu rekao, njegova je uvek odluka, ja to poštujem i tu nema spora. U redu, a šta sad fali Ivici Dačiću? Šta vas konkretno sada razočarava u ovome što radite, zapravo SPS-u, ne samo Dačiću, u ovome sad, ili su kočničar nečemu ili šta je? Pa kažem, ja sam reagovao na ono što je Dačić rekao i u nečemu što sam ja prepoznao da nije dobro namjerano i da nije dobro usmereno ka Srpskoj naprednoj stranci, odnosno njenom predsedniku. Ali to što sam imao tada da kažem, rekao sam i nema šta da dodam. Dobro, jesmo li na pragu rekonstrukcije? Niko to nije pominjao, dakle, ne znam ništa o tome. Imam za kraj i dva pitanja o vašem doktoratu. Jedno je principijalno tiče se toga, bez obzira da li je reč o vašem ili o mom, s jedne strane, znači videli smo da policija u stanju da reši sporna pitanja, vrlo komplikovana za 10 dana, s druge strane smo, evo vidimo da 4 meseca ne može neko da kaže ovaj papir je ispravan ili nije ispravan. Nezavisno od toga šta bi vi ili ja mislili o tome. Prvo, jedna komisija već to rekla, ali ja sam rekao da neću to više komentarisati nikada. Ja sam sve što sam imao da kažem po tom pitanju rekao. Moj posao je da se bavim Ministarstvom unutrašnjih poslova, da pokažemo rezultate. Ja mislim da rezultata veoma ozbiljnih ima. To pokazuje današnji rezultat sa hapšenjem osumnjičenog za ubistvo Ranka Panića, što nije urađeno u poslednjih 6 godina. I moj posao je da ovo ministarstvo bude veoma efikasno, veoma brzo i da građani od toga imaju koristi. Svi ostali koji se bave raznim političkim trikovima, koji pokušavaju da ljagaju bilo koga, slobodno neka rade. Svi koji žele da im u tome pomognu, dobrodošli su, neka rade i oni. Moj posao je da radim svoj posao i tako ću nastaviti. Drugo, dakle, je li vam laknulo što se sad kao završava taj proces? Vi zapravo mislite da ste u tom postupku oštećeni? Nema šta više namjerno. Sve što sam vam rekao, rekao sam u prethodnoj rečenici, nema stvarno šta dodam to. Dobro. Hvala vam najlepše što ste bili gost Oka. Hvala i vama što ste nas gledali. Od večeras Oko se vraća u svoj standardni termin u 6:25. Vidimo se.